Ćao svima, moje ime je Timo i danas ćemo pričati o nečemu veoma zanimljivo i totalno drugačijem od onoga što očekujete od mene, a to je zašto ne treba čitati knjige, odnosno zašto su one opasne. Da, verovali ili ne, postoje knjige koje ne treba pročitati i reći vam zašto, ali pre nego što vam kažem zašto, želim da naglasim jednu veoma zanimljivu stvar, a to je da nije ono o čemu vi mislite. Ne mislim o tome, znaš šta, ima loših knjiga. Nije to. I ne mislim o tome da postoje neke knjige koje imaju pogrešne, netačne, namjerno iskrivljene informacije. Nije tačno to. Ne mislim o tome. Evo recimo ova knjiga. Ovo je predobro, fenomenalna knjiga, jedna od najboljih knjiga koje sam pročitao. Napisana od strane autora koji su napravili najsavremeniji test ličnosti. Zamisli veliku peticu, ovo je velika šestica. To je nadogradnja na veliku peticu, dodali su iskrenost kao novu dimenziju. Većina vas je čula za Myers-Briggs Personality Type Indicator. Ovo je bolje, savremenije, novije, zasnovano na nauci. Ne na, hej, ja osjećam da postoje ljudi koji su ekstroverti, introvertni. Tačno, ali koliko? Zašto? Zbog čega? Naprimjer, ova knjiga kaže da su geni većinom zadužni za vaš tip ličnosti. I čak kažu da je 2/3 geni zaduženi i 1/3 neko vas je odgojio, ne u kojim uslovima ste odrasli, već vaši prijatelji i vaša asimilacija u njihov tip ličnosti ili vaša odbojnost od njih i onda ste vi suprotni. Je kao 1/3. Što se ja lično ne slažem sa tim, ja mislim da je ovo mnogo drugačije i zato želim da naglasim da ne pričam o tim stvarima da li se informacije iz jedne knjige slažu sa informacijama iz druge knjige, zašto se to stalno menja i čak i dobro što se menja, nego o čemu želim da pričam. Želim da pričam o vašem dugogodišnjem cilju. Ono za 10 godina, za 20 godina, vaš legacy, nasljedstvo koje ćete ostaviti. Šta je to što vi želite da postignete? Recimo, ja, kad sam dolazio u Novi Sad, želeo sam da napravim srpsku verziju Hollywooda. Kao gradu koji je namenjen za snimanje filmova, reklama, imao bi svoj hotel i studio i unutrašnji gradski prevoz i bla bla. I to je bio moj neki san, jer ako ja ću to da napravim, to je moje nasljedstvo. To je nešto što ću ja da ostavim nakon što ja završim sa svojim životom. I onda sam krenuo da čitam knjige Roberta Kiyosakija. I to sam nekako sve onako bacio sa strane i rekao, ja ću da kupujem stanove, i onda ću da iznajmljujem, kupit ću još, i onda ću da iznajmljujem, bla bla, i kao imat ću 1000 stanova koji ću iznajmljivati. I to je nešto što ću ja da ostavim kao svoje nasljedstvo svojoj deci. I onda oni neće morati da rade, imat će puno para, jej! I onda sam počeo da čitam knjige vezano za socijalne veštine, ali iz perspektive odnos muškarca prema devojkama. Neki od vas bi rekli, pa Timo, to su knjige za muvanje, samo si ti namerno to lepo formulisao da ne bude tako. I ti neki bi bili u pravu, ali ja više volim ovako da ih nazovem knjige socijalnih veština nego knjige za muvanje. I nakon što sam ja pročitao te knjige, onda sam rekao, ja sam budući srpski Hugh Hefner, imat ću svoj Playboy, bla bla. I sad pazi ovo, prešli smo od grada u grad, tu srpski Playboy magazin, šta? I onda čitam, ne znam, ja sada čitam recimo ovu knjigu vezano za brzo čitanje. I pročitao sam još neke vezano za to, išao sam na kurs brzo čitanje, što je najbolja investicija u životu koju sam uradio. I znači šta želim? Želim da uvedem brzo čitanje u osnovnu i srednju školu kao obavezna stvar. Tako da ako neko gleda ovaj video snimak koji ima neku moć dalje, direktor škole, zamjenik direktora škole, ili u nekoj političkoj stranci, možda odbornik, vani, nešto u skupštini. Vi znate o kome pričam, zašto gledate ovaj video snimak. Tako da ako imate neku snagu, uticaj, zamolio bih vas da barem testirate u
uvođenje brzog čitanja u škole, zato što meni lično se brzina čitanja zavisnosti od materijala koji čitam i koliko su mi poznate reči, da li srpski i engleski, velik slova, mala slova, ubrzalo između 2 i 3 puta. Što znači da za sve vas koji učite 6 sati dnevno za fakultet, za ispit, zamisli da učite 2 sata dnevno. Šta bi mogli sa tih dodatnih 4 sata u svom životu da uradite? Svaki dan. To je brzo čitanje. A pa i sad ovo. Možete i brže od 2 do 3 puta povedite svoju brzinu, samo što naravno neće to moći odmah, nego ćete morati da vežbate. Ali zanimljiva je stvar, evo, bio sam u Opensu, testirali smo brzinu čitanja i tu sam bio najsporiji. Od nas 70 i nešto što smo testirali brzinu čitanja, bio sam najsporiji. Iako sam već koristio jednu tehnika brzog čitanja, a to je podvlačenje sa štapićem. S ovim, povlačiš dok čitaš. I dalje sam bio najsporiji. Trebalo mi je 5,5 minuta za taj tekstić. I onda sam prošao kurs brzog čitanja i prošao još nekog vremena i onda sam bio u Unzipu i tamo sam doveo te ljude i držali su predavanje o brzom čitanju i radili smo test. I slučajno se ispostavilo da je to isti taj test koji sam uradio par mjeseci ranije kad sam bio u Opensu i pa se sad od nas 60-70 što nas je bilo tamo, ja sam bio najbrži. Iako su me ometali, ipak sam uspio da bude najbrži i čak što je najzanimljivija stvar, na tom predavanju su bili još neki ljudi koji su bili na kursu brzog čitanja, ne ovom na kojem sam ja bio, bili su na nekom drugom, neka skraćena verzija, neka online verzija, ali nije ni bitno šta, ali su bili. I bio sam brži od njih i to mi je jako drago što za tako kratak vremenski period sam krenuo s jedne tačke na drugu tačku i to je sad stvorilo taj jedan novi problem. Sad u prosjeku čitam 1,5 knjigu nedeljno, što je onako veoma zanimljivo, to je za godinu dana koliko, 75 knjiga, malo više. Hej, cool. To sam od septembra da naglasim krenuo tim tempom da čitam, pre toga je bila otprilike 1 do 2 knjige mesečno, a ne nedeljno. Ali hej, sad se stvori jedan taj novi problem što svaki put kad pročitam knjigu, maštam o tim nekim dalekim snovima, o to nekim dugoročnim planovima i u zavisnosti od knjige koju pročitam, menjaju se oni. I sada ako neko zna bilo šta o vektorima ili kao dete su te vukli na jednu i na drugu stranu, skontao si da to baš i nije najbolja stvar kad te prvo vuče nešto na ovu stranu, ti kreneš da trčiš tu i onda kao ipak idemo na ovu stranu, pa tamo, pa nazad i nekako ostaneš u mjestu, pokušavaš stalno nešto novo, ne reći ništa i zbog toga su knjige opasne. Da li ja kažem da knjige ne treba da čitaš? Ne. Da li ja kažem da knjige koje imaju suprotan vid, ako si ti, na primjer, ateista, da čitaš knjige koje su religiozne? Ne. Čak predlažem da pročitate takve stvari. Ono što ja kažem jeste da odlučite šta je to što želite u svom životu. I ako ste baš jako sigurni da je to što želite, onda čitajte knjige koje podržavaju ili koje su blisko povezane sa tom vašom idejom i idite tamo. Tako, ako želite da budete programer, onda učite vezano za programiranje, nemojte da učite vezano za marketing, jer ćete onda hteti da se bavite marketingom i programiranjem, a to nije ista stvar, i onda počnete da čitate o društvenom aktivizmu, kao ja sam društveni aktivista koji će da isprogramira website za našu stranicu i da radi marketing na Facebooku, a ujedno i da volontira 20 sati nedeljno. On nećete imati vremena za sebe, tako da nekako odlučite šta je to što želite u životu i onda knjige neka budu otprilike to što želite da učite i razmišljajte koje su neke veštine koje će vam biti potrebne da ostvarite taj svoj san. Recimo, ako želite da se bavite marketingom, onda trebate, ne znam ja, da
znate istoriju marketinga, ko su, ne znam, neki osnivači, da znate direct response marketing, da znate društvene mreže, da znate, ne znam ja, šta znači oglašavanje, psihologiju kupovine, 25 tipova privrženosti i ne znam ja, koje su to neke ključne reči koje utiču na čoveka da kupuje, koje su neke boje koje utiču kupuju, kako treba dizajnirate website, da ne znam ja, opt-in page bude sa 10 strane kako bi ruka, odnosno miš moralo najmanje da koristi pokreta, trebate da znate da kad koristite reči, da su one formulisane kao da osoba koja čita ih izgovara, na primjer da ja želim da kupim ovo, umjesto kupi ovo. I tako neke stvari, onda se usredsredite na to i to je jako puno stvari koje trebate da znate. Većina ljudi mi kaže, Timo, trebao bi kao da pročitaš ovo. Kao, slažem se, trebao bi. Timo, trebao bi da naučiš ovo. Ja kažem, postoji puno stvari koje ja treba da naučim, koje želim da naučim, ali pitanje je šta treba sada da naučim. Šta je to nešto što će ja imati benefit danas, ove nedelje, ovaj mesec. Ili pitanje kao, ok, ja želim da postignem to i to. Kakva ja ličnost treba da postanem da bih mogao da ostvarim to? Koji su neki problemi i izazovi s kojima ću se susresti i koje veštine, poznanstva, znanje, iskustva treba da imam kako bi uspio te buduće izazove da rešim. I ako razmišljate u taj način, onda knjige nisu opasne, one su veoma korisne i predlažem svima da čitaju i zato stalno postavljam o dobrim knjigama koje ja pročitam, jeste, hej, ove knjige će vam pomoći, pročitaj neke knjige koji su sranje. I o njima ne pričam zato što je to gubljenje vašeg vremena, ali ove knjige koje su fenomenalne, te ćete vidjeti na mom Instagramu, postoji poseban highlight koji se zove Books i ima široka tema, ima društvene veštine, ima marketing, preduzetništvo, psihologija, lični razvoj, zdrava istina, imam jednu vezanu za zdravu iskrenu, zdrav život, bit će više. I sad ubacujem i biografije, tako da bit će o tome, tako da ako ne pratite na Instagramu, zapratite me na Instagramu, ali pre svega razmislite malo o knjigama koje čitaju, šta želite da postignete sa tim čitanjem. I pre nego što završim ovaj video snimak, odlučio sam da će format YouTube-a i podcasta, i ako postavim video snimke na druge društvene mreže, biti malo drugačiji do sadašnjih. Neće biti tip edukacije kao, ovo je način na koji uradiš to i to, već će biti više o mom načinu razmišljanja na određene teme, tako sutrašnji video, sad ovo će biti zašto ja ne doniram pare dobrotvorne svrhe. Da, to je tačno, istinite informacije, izvolite i secite ovo iz konteksta, a ako hoćete, to će biti sljedeći video snimak, sljedeći podcast, tako da spremite se za to, veoma je zanimljiva ideja i razlog i obrazloženje, tako da ako se niste subscribe-ovali, followovali ili bilo koji drugi način koji će vas obavestiti u budućnosti kada izađu moji video snimci ili audio zapisi, molim vas to uradite sada, sačekat ću, a do sutra uživajte.